Boban Ajdarević iz Niša ima 31 godinu. Oženjen je, ima 4 deteta, ali ne i stalni posao. Radi kao građevinac, a u poslednje vreme i kao vozač u svojevrsnoj građevinskoj kooperativi, odnosno zadruzi koju je osnovala jedna romska nevladina organizacija. Pa ja sam završio 8. razred i završio sam kurs, odnosno u radničkom univerzitetu sam završio seminar za molera. Znači, moleraj radim preko leta kad nema posla za moleraj, onda radim bilo šta drugo. Ja sam vozač ovde u ovoj firmi, da nazovem. Preko leta smo radili 4 ili 5 poslova, 4-5 firme. Sad smo skoro radili kod Amerikanca, pa nema drugog posla. Bilo gde kad ideš da potražiš posao, oni tražu 3. stepen, 4. A pogotovo kad vidu da smo Romi, poslodavci, onda nema ništa toga. U gotovo istoj situaciji, ali sa završenom srednjom školom, je i 10 godina mlađi Bajram Saiti. Trenutno kao vozač i bagerista angažovan je u istoj kooperativi Mahala 1, koja sada raščišćava deponiju u romskoj Mahali. Pa sa bagerom smo čistili, sad to treba sve da se baci, šuti, ovamo isto treba se još čisti sa bagerom. Ima nas 8 u zadruzi. Ja sam univerzalac, znači vozim bager, vozim kamion, znači sve poslove. Obavljamo. Pa svaki dan oko 15 do 20 eura. Sasvim dovoljno za normalan život. Znači da se hranim ja, moja porodica. Pa imam, oženjen sam, imam 3 dece. Samo ja radim. Najveći problem za nas Rome je to zapošljavanje i taj posao. Znate kako, iz tog začaranog kruga i te bede i te socijale, siromašni, svega toga, jedino kako može da poboljšamo, jedino kroz to zapošljavanje. Ako ja imam posao i obezbedim egzistenciju za moju decu, za moju porodicu, onda normalno da ću i moju decu da školijem, da moja deca idu redovno, znači u školu i sve se od toga počne. Na biro sam prijavljen odavno. Zvali sam me jednom, radio sam u Gorici 6 meseci i to je to. Pa u mojoj struci nema šanse da se zaposlim. Ovo što kažu lažni azilanti, nisu lažni azilanti, ljudi beže od bede. Država nikako ne može da se postara da vidi kako da reši taj problem da i tih socijalno ugroženih ljudi uvrsti u neki red i nađe neki posao. I ljudi sami sebi gledaju da nađu egzistenciju za život. Ja sam završio školu, žena je završila isto školu, tako da bez škole se ne može, a i sa školom isto se ne može. Isto. Bez obzira na školu, ja mislim da kad vidi, može da se zaposli onaj koji ajde da kažem, nije crn, pa da se tu poslodavac prevari. Inače, kad vidi da si Rom, nema veze koju školu ti imaš, nemaš posao, nema šanse. Maja, kraj maja, juna meseca je ova američka firma koja je otkupila Bubanski heroj kasarnu i gde tu planira taj novi Niš da se izgradi. Oni su do duše tražili da se Romi uključe i da imaju Rome za izvođače ili podizvođače ili tako neke poslovi koji će da rade u, da kažemo, toj firmi. I tako smo stupili u kontakt, čovjek prezadovoljan. Mi smo u 3 navrata imali 3 akcije tamo, oko raščišćavanja terena i svega toga. I čovjek nam je rekao, sad ovaj zadnju turu, to je bilo pre 10 dana, imali smo sastanak, da je čovjek prezadovoljan i da hoće s nama i s našu firmu da potpišemo ugovor da od marta meseca budu najmanje 4 do 5 zaposleni u stalnom radnom odnosu preko naše zadruge. I to je za nas jedan veliki uspeh gdje smo eto tako stupili. Ljudi ne gledaju veru, boju, naciju, tako bi trebali i druge firme da se obhode, da po zasluzi, ako je neko nešto vredi ili neko nešto zna, dati tom čovjeku šanse i pružiti da on radi i da se iskaže. Bitno je da on završi svoj deo posla i dobavi svoj deo posla časno i pošteno, a bez obzira da li je on Rom ili je Srbin ili je neke druge nacionalnosti i veroispovesti. Međutim, kod nas to još zataškava, još ljudi imaju, još ta svest nije promenila kod nas, ali nadam se da će da se to i promeni. Sticajem okolnosti kako dolaze ovi strani investitori, verovatno će tako i doći do promjena. Međutim,
Vi možda i znate koliko se fabrike otvorile kod nas do sada. U Nišu imate Juru, imate ne znam koliko te sve strane su došle. Međutim, možete i sami da idete i da snimate i da vidite koliko imate uzastopljeni Rom. U Nišu imate preko 30.000 Roma koji žive. Vekovima su bili sa ovoj državi. Mi nemamo neku drugu rezervnu državi. Mi se smatramo da smo Srbi. Samo što je vera i nacionalnost, to što smo po nacionalnosti, svako ima pravo na svoje opredelenje. Ali što se tiče toga, mislim da vlada velika diskriminacija. Komšije pitaju, raspituju se da i oni rade, ali nema posla. Znači, treba naša zadruga da nađe više posla i da se svi uključimo da radimo. Ovako mora da radimo. Inače, ovo je romska organizacija, kako da nazovem. I onda tu, kod nas, pošto većinom su Romi, onda nema diskriminacija i mora se radi, naravno. Ova zadruga je planirana da pređe u socijalnu firmu, gde će moći da preko grada, tenderi kad su u pitanju, da konkurišemo i tako zapošljavamo socijalno ugroženo stanovništvo. I takva je i namena same te organizacije. Mi smo je registrovali zahvaljujući HELP-u i Osmanu Baliću Jurom centru. Videli ste u građevinsku mašinu, imamo, da ga zovemo buldožer taj, imamo taj kamion, imamo tu opremu gde smo, ovo zahvaljujući HELP-u, znači to smo sve dobili od HELP-a, mi smo konkurisili, dobili smo 15.000 eura od njih, 20% je bilo naše učešće, odnosno gde i Juran centar je uskočio tu i tu je on pomogao sa svoje strane i tako smo dobili tih 15.000 eura u protivrednost, mislim, što se tiče ovih mašinerija. Pa, kako smo počeli, ja mislim da je dobro. Znači, počeli smo sa radom i uvek se nađe po neki posao svugde, po negde. Znači, da li su to uređivanje naselja ili čišćenje. Imali smo akciju čišćenje romskih groblja. Tamo smo isto radili. Znači, 2 meseca bilo to preko biroa. Pa, nema mnogo, ali može se živi. Može se preživi. To je najbitnije sad. Radili smo mi privatno i kod naših sunarodnika Roma, gde smo isto tako i građevinski posao, pošto mi preko naše zadruge imamo, gde smo preko HELP-a imali obuke, pa imamo dosta naših koji su kvalifikovani, majstori, zidari, moleri, armirači, raznih tih zanimanja. I mi smo dosta toga uradili kod naših Roma. Međutim, mi smo i kod Nacionalne službe za zapošljavanje konkurisali i dobili smo, sad smo završili taj projekat, na 2 meseca smo imali gde smo imali osmoro naših sa biroa, znači gde smo zaposlili i kroz tih javni radio, da kažemo to, i tih 2 meseca i iz Nacionalne službe za zapošljavanje su zadovoljni. Mi smo to odradili, svoj deo posla kako treba, časno i pošteno i odradili smo. Međutim, pošto sam i član Nacionalnog saveta Romske nacionalne zajednice, tamo sam i potpredsednik, mi imamo u planu naredne godine, preko u dogovoru sa Ministarstvom za rad i socijalna pitanja i sa Ministarstvom za zapošljavanje, da u Nišu 100 naših Roma preko Nacionalne službe za zapošljavanje preuzmemo i kroz javni radovi za ovih 6 meseca obuhvatimo. To će od marta, aprila, meseca biti odrađeno. To bili smo u ministarstvu, dogovor je sa Ministarstvom za rad i socijalno pitanja i to je obećeno i nadamo se da od naredne godine preko 100 imat ćemo zapošljeni na 6 meseca privremeni, povremeni tih poslova. Pa svaki fizički posao je težak, ali može se preživi. Bolje da se radi nego da se sedi. Od sedenja nema ništa. Kad se navikne čovjek, nije ništa teško. Kad se mora, isto. Nije teško. U našoj organizaciji su 8 ljudi koji su sad trenutno zastupljeni i koji rade. Mi imamo članovi preko 50 njih sa raznim zanimanjima koji traže preko nas posao. A međutim, mi nemamo gde bi mogli stalni radni odnos da zaposlimo sve te ljude, ali mi tražimo za njih posao. Kao jedna vrsta i agencije i gde mi preko naše zadruge tražimo posao, imamo naši alati i naši majstori i tako gledamo da nađemo
na dugoročni period i neki posao. Međutim, grad je tu gde bi trebali mi kao socijalna firma u saradnji sa gradom i da uvek grad nama daje posao. Gde bi mi svi ovi naši socijalno ugroženi i Romi i Nerome, znači bi tu bili ubrajeni, nađemo posao adekvatan, a grad, kao grad, znate, uvek ima da li nešto da se izgradi, da li da se ruši, da li održavanje samih zgrada i, mislim, milion načina ima da se radi, ali samo sve zavisi od samog grada, ako grad ima volju i ako hoće nešto da pokrene. Pa vidjet ćemo kako će da bude, sad ne znam tačno šta, nemam neki plan, ali ako bude posla, radit ćemo i dalje, to je to. Ako nađeš posao i radiš dobro, pošteno, uvijek ćeš da imaš za porodicu. Od naredne godine mi imamo gde treba da uvezi legalizacija romskih naselja, sređivanje romskih naselja. Ova naša zadruga će imati veliki posao kroz romske mahale, gde ćemo da uredimo naselja, same kuće, adaptacija, renoviranje romskih kuća. To je u planu i to se nadamo da od naredne godine to krene. I imate da i ministarka za infrastrukturu i Zorana Mihajlović, mislim, je to i objavila u vezi te strategije, pošto ide ta sad strategija za inkluziju Roma i sve nacionalne zajednice, i to je ovo što je i ona prihvatila, da se sva romska naselja legalizuju i da se stopiraju iseljavanja iz tih romskih naselja, da se Romi iseljavaju. Ko nisam ja za inostranstvo, ja hoću ovde da otvorim firmu, da radim ovde sa svojom porodicom. Ne bi išao tamo u inostranstvo, nije to za mene. Nemam neke planove za na primjer, da otvorim ja neku firmu, inače to je teško, malo teže, mora se plati porez na firmu, znači plaća se sve i svašta, u ovo vreme sad ljudi nemaju pare, mnogo je teško, teško se i zarađuje i ne znam. Budućnost ove zadruge je samo kroz socijalnu firmu i preko grada, gde bi kao mi socijalna ustanova, socijalna firma, mogla da nađe uvek posao i zaposli naše Rome. Druga stavka je gde mi gledamo sa inostranim partnerima, gde ćemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, kao socijalna firma ovu koju budemo pretvoriti, pošto mi smo sad u transformaciji, ovo je kao sad trenutno nevladina organizacija, ali planirana da bude deo kao zadruga firma, da kažemo. Mi imamo u planu i u planu je sa stranim nekim firmama, da li to u Nemačkoj, u Holandiji, u Belgiju, da naše Rome napravimo dogovor, to smo pričali sa gospodinom Filipom Amerikancem, da se nađe i tamo posle, pošto dosta je naša jeftina radna snaga, nama mnogo znači, i onda gledat ćemo da i preko granice nađemo posao za naše majstore i naši Romi. Nikad ne pravim planove, znači kako sad, kako god bude tako. Pa da ja otvorim neku firmu, pa da si radim samostalno, da ne radim više ovako za drugi i to. Čuo sam za organizaciju ovu Help, pa mogu njima da se obratim, pa možda me i oni da mi pomogu nešto. Optimista je, uvek sam bio i uvek ću biti, i apel svim građanima i svima i Romima, jedina upornost pobeđuje. Kad krenete u neki posao, krenite i budite uporni. Ako danas nešto nije u redu, sigurno bit će možda sutra nešto bolje.